Zavisi u kom pogledu misle na gospodina pravog. Ja moram da kažem da pre svega zaista ne smatram sebe kao neku super zvezdu ili zverku, kako vi nazivate. Naravno da mi prija kada mi ljudi daju komplimente, kada mi prilaze na ulici, kada jednostavno primete da sam u njihovom prisustvu, mnogo znači. Znači iz prostora razloga što onda sam sebi dokazujem da sam uspeo u životu u nekom pogledu, u svojoj oblasti, u svojoj profesiji koja je u ovom slučaju tenis. Ceo život sam posvetio tenisu i dalje imam nameru da igram još dugi niz godina ukoliko me zdravlje posluži, ukoliko imam veliku motivaciju i samim tim onaj ko vam kaže da ne uživa u pažnji koje mu pridaju kako ženski pol, tako i muški pol, sigurno vas laže. Ja verujem da se ne zabavljam s njim da bi se osjećala moćno. Jednostavno, ja se zabavljam s njim zato što ga volim i zato što se volimo i zato što je to nešto što nama znači, a ne zato što drugi ljudi to posmatraju i zavide nam. Iako je rijetko viđen gost na proslavama i okupljanjima porodice Đokovićeva, šarmantna brineta nedavno je pripadnike sedme sile i prilično iznenadila svojim dolaskom na svečano otvaranje restorana Novak. Mada je poznata kao osoba koja ne voli pretjeranu medijsku pažnju, Jelena je zajedno sa Novakom i njegovom porodicom očekivala zvanice. Da li je Ristićeva ovim gestom najavila svadbena zvona? Ambiciozna je i želi da uspe i po meni zaista imamo dve profesije, ali ona je vrlo jaka i snažna žena i samo takva može da bude. Hoćete nas pozvati, Novak i ti, na tu svadbu? Nadam se da hoćemo. Ja sam eto skoro 4 godine u vezi sa svojom devojkom i iskrenost je ono što je mene oduševilo kod nje i što i dan danas mene čini zaljubljenim i voljenim. Hteo bih da ga odvedem i u Crnu Goru, da tamo provede neko vreme, da eventualno upozna neku Crnogorku. O, Crnogorke, čule ste. Noletov stric je ipak za to da najpoželjniji neženja nađe svoju dragu upravo u Crnoj Gori, po mogućnosti Nikšić. Tako je. On ima 22 godine, ja nisam dao svom ocu da se meša u taj moj privatni život, pa se i ja ne mešam u njegov. Pretpostavljam da je veoma poželjan kao neženja, onda će verovatno vidjeti mama tu, tako da će malo da svoju reč. Ne zadnju, naravno, ali će naravno morati da zuplete. Ja ga često posavetujem o mnogim stvarima, pa i o tome, i vrlo često, da ne kažem uvek, on posluša to što mu ja kažem.